Dobar dan majstori, dobrodošli u Zonu alata, ja sam Gagi. Danas ćemo testirati u saradnji sa našim prijateljima kanala www.superalati.rs ovaj Bosch profesionalni detektor. Radi se o modelu koji pripada professional seriji Boschovih alata GMS 120, dolazi u ovoj kartonskoj kutiji i služi za detekciju drveta u suvoj gradnji, služi za detekciju metala, za detekciju kablova pod naponom, pa ćemo vidjeti kako se ponaša i šta i kako radi. Ostanite sa mnom. Na pakovanju možemo vidjeti da dolazi uz njega zaštitna torbica, dolazi jedna baterija od 9 V koju koristi, dolazi nam ova vezica što ide oko ruke. Imamo podatak da maksimalna dubina detekcije je 120 mm, vidjet ćemo i na šta se to tačno odnosi. Detektuje, znači, kao što smo rekli, metal, drvo i kablove pod naponom. Na poleđini možemo vidjeti da posjeduje displej, posjeduje mesto kojim se može odrediti centar, radi na 9 V bateriju, nivo zaštite od vlage IP54, a sa ove desne strane imamo za magnetne metale 120 mm je maksimalna dubina, za nemagnetne metale je 80 mm, za kablove pod naponom 50 mm i za drvene strukture 38 mm maksimalna dubina na kojoj on može sve to detektovati. Evo, kad izvadim ovo sve iz kutije, ovdje imamo neko kratko, brzo uputstvo, imamo veliko uputstvo koje savjetujem da pročitate, imaju neke stvari koje ću ja većinu reći sada u videu. Imate garantni list, nemojte zaboraviti da produžite garanciju na Boschovom sajtu, odnosno kroz Boschovu aplikaciju Pro 360 na 3 godine, pošto pripada professional alatima, može se produžiti. Sad da popričamo 1 minut samo. Koliko puta vam se desilo kada nešto bušite da razmišljate da li se negde na nelogičnom mestu nalazi kabl, nalazi vodovodna cev? Ako radite gips, tražite gde je postavljena konstrukcija da biste je pogodili da nešto još zašrafite. Znači, gomilu puta vam se sigurno dešavalo da imate potrebe za nekim ovakvim alatom. Konkretno, ja imam 2 detektora, imam jedan Parksidov, on je onako, ako čovjek nauči da radi s njim, može da posluži, ali nema ovu snagu kao ovaj. Imam neki Duvi koji ok radi, ali neki put hoće da pišti i kad ne treba. Tako da, ajde kažem, zna me dovede u zabludu, a ovaj bi trebalo da bude ozbiljan detektor. Njegova cena je nešto ispod 100 evra, tako da mislim da je odgovarajuća za neku, ajde kažemo, opštu primjenu, da može da se uklopi u budžet i profesionalca i nekog hobiste. Meni se recimo dešavalo da pogodim kabl u zidu bez problema, zato što je išao po dijagonali od razvodne kutije do utičnice. Znači, nikakve logike nema, tu stoji. Međutim, u vreme kada je ta zgrada zidana, majstor je malo uštinuo na materijalu, jer na 20 stanova, kada ušparate po 10 metara kabla, sami izračunajte koliko kabla je odneo kući. Ali, eto, dešava se to. Dešavalo se da vodovodnu cev isto tako probušim bez problema, jer stoji na mestu gde ne bi apsolutno trebala, a stoji nikako. Znači, imao sam tih situacija, ali to, Bože moj, dešava se, a sa ovakvim nekim uređajem ne bi trebalo da se dešava. Ono što treba vam kažem da je ovo najjeftiniji Boschov detektor. Bosch ima daleko naprednije još detektore sa radarskom tehnologijom, sa raznoraznim još opcijama gde može sve i svašta da pronađe izuzetno precizno u zidu, ali to su već neki cenovni rang, onako dosta ozbiljniji, po 5 puta skuplji od ovoga. Ovo je nešto što sam ja odabrao da vam prikažem baš iz tog razloga što smatram da ipak treba bude i priuštljivo da možete vi da, ajde da kažemo, radite sa njim. Naime, dolazi ova torbica je ok, iznutra je jako lepo mekana, jel tako?
Ovdje imamo čičak traku, sa zadnje strane imamo zakačku za pojas koja isto ide na čičak, tako da je to isto dobro sasvim rešenje, znači prilagodit će se različitim veličinama kaiša, ako se nosi za pojasom, ako ima potrebe za tim. Ovdje imamo ovu trakicu koja se može nositi onda oko ruke, jel tako, provlači se ovdje na ovaj donji deo detektora, to ćemo posle i provući. Baterija 9 V, dostupne u svakoj trafici i detektor naša zvezda dana. Ono što ćete primetiti da se ne radi baš o malenom detektoru. Vidite kako on leži u ruci. Znači ima on onako solidne gabarite u poređenju sa nekim hobi varijantama koje jednostavno su onako, ajde da kažemo, sićušne. Očigledno da je potrebno ipak imati neki gabarit da bi mogla sva ta elektronika da se spakuje unutra i da nesmetano radi detekciju. Što se tiče konstrukcije samog detektora, hajde da je pogledamo. Znači ovdje imamo gumeni jedan odbojnik oko displeja, tako da i ako spustite ovako detektor, on će leći na taj gumeni deo, znači neće doći do oštećenja displeja. Također ovdje bočno imamo sve gumirano, znači neće klizati iz ruku i to je ok rešeno. Tasteri su veliki, vidno i jasno pozicionirani i obeleženi. Ovdje primetit ćete da postoji jedna rupa. Evo vidite, rupa. Služi nam kada budemo radili sa detektorom da možete baš kroz tu rupu da gurnete olovku i da obeležite mesto gde vam se šta nalazi. Jako zgodno rešenje. Sa zadnje strane imamo ovdje pozicionirana 3 klizača, pošto se on, jel tako, po zidu ili po materijalu već koji je u pitanju vuče, i imamo oznaku senzor. Ovdje ćete primetiti ovu horizontalnu liniju, vertikalnu liniju. Te linije se produžuju skroz do ovdje i prate do senzora. Znači sa koje god strane da ga gledate uvek ćete znati gde se nalazite. Ovdje imamo poklopac baterije, znači samo se otvori. Ono što možemo da primetimo je da ovdje imamo dihtung gumice koje će da zaptiju tu bateriju i imamo ovdje još jedno parče penastog materijala koji će da pritisne bateriju, da čak i u slučaju nekog, ajde da kažemo, ispadanja smanji potrese. Ležište baterije je dobro urađeno, ne možete da je okrenete naopako i da hoćete, jednostavno neće ulegnuti naopako na mesto. Znači, ubacite samo bateriju, zatvorite i spremni ste za rad. Prilično je jasno kako se uređaj uključuje, crveni taster pritisnemo. Trenutno je kod mene na detekciji metala. Ovdje primetit ćete da već kreće da reaguje, iako je odvojen dosta od stola, zbog toga što je konstrukcija ovog stola metalna. I on već sada negde naslućuje da se tu nalazi metal. Ovo ovdje ima LED osvetljenje, vidjet ćete zeleno, imamo žuto kada se približavamo metalu i imamo crveno kada smo naišli na metal. I tada vam pišti. Znači, možete da isključite taj zvuk ukoliko vam je dosadan i ne nalazite ga korisnim, pritiskom na ovaj donji taster. Znači, tu ugasite zvuk i onda čak i kada se odradi detekcija nečega, on će svetleti crveno, pokazivaće vam gde je, šta je, međutim neće ispuštati nikakve zvuke. Još jedna ovdje ima lampica koja vam omogućuje da uključite pozadinsko osvetljenje na displeju. U slučaju nekog lošijeg osvetljenja da možete da lakše radite. Znači, evo vidite kako izgleda sa uključenim svetlom. Znači, vrlo lagano i prilično intuitivno rešenje za ovaj uređaj. Ovaj prvi taster nam je namenjen detekciji u sistemima suve gradnje. Znači, kada treba alociramo drvene, recimo grede, kada treba alociramo takve stvari, vidjet ćete kako to radi. Srednji je za detekciju metala i imamo ovaj skroz desni, on je za detekciju vodova pod naponom. Ono što ćete primetiti posle kada je detekcija vodova pod naponom, da ta crvena lampica kada naiđete na električni vod pod naponom kreće da treperi. Znači, to je jedina razlika u odnosu na sve ostale materijale. Sad, šta je još dobro? U bilo kom od ovih režima, šta god da tražite,
U slučaju da se nađe kabl pod naponom, on će krenuti da vas upozorava tim treptanjem crvenim i zvukom ukoliko je uključen. Tako da, jako dobro osmišljeno, znači bez obzira da li tražite metal, upozorit će vas i na kabl pod naponom. Bez obzira ako tražite drvo, pokazat će vam i gde je metal, jer ima ovde u sredini indikaciju da li se radi o magnetnom metalu ili se radi o nemagnetnom metalu, znači recimo bakarna cev. Sada ću vam i pokazati šta su sve varijante koje on prikazuje na displeju. Evo, ovako je najzgodnije da vam pokažem šta sve ima na displeju. Znači, ovo ovde kada isključite zvuk, ovaj ovde drugi simbol je upozorenje u slučaju da nešto nije u redu sa uređajem. Ovo ovde ako ste naleteli na neki nemetal. Zatim ovde imate dve opcije na ovoj poziciji. Da li se radi o magnetnom metalu ili o nemagnetnom. Znači, da li je u pitanju gvožđe ili je u pitanju recimo bakar. Ovo je ovde prilično jasan, znači vod pod naponom. Ovo nam je indikacija u slučaju da radite van opsega u kom je predviđen da radi ovaj detektor, a to je od minus 10 do plus 50 stepeni, znači ako prođe ispod minus 10 i preko plus 50, ovo će vam se upaliti. Ovde imate indikator stanja baterije, znači non stop vam prikazuje koliko vam je puna baterija, otprilike jedna puna baterija može izgurati oko 5 sati neprekidnog rada. I indikator je znači po 30% otprilike svaki ovaj ovde segment. Ovo vam je jačina signala sa jedne i sa druge strane i ovo je varijanta kada ste došli do centra. Ono na šta treba vam skrenem pažnju, to je ovaj ovde dodatak koji su dali, gde u donjem delu vam jasno kaže da je potrebno da preko dela koji radite 3 puta prevučete senzor da biste locirali lepo centar. Evo šta sam ja pripremio za ovaj test. Ovde imamo jednu konstrukciju, izrađena je od letvi sa strane, napravio sam ram, stavljena je OSB ploča i preko toga je stavljen gips, tabla gipsa, a ovi ovde elementi su udaljeni faktički od table gipsa nekih 50, odnosno 60 i nešto milimetara kada su u pitanju ova dva elementa. Znači imamo jedan profil čelični, imamo kabl koji će biti pod naponom, s obzirom da je maksimalna dubina detekcije 50 mm, 50 mm je odaljen od senzora i imamo kabl jedan petožilni koji neće biti pod naponom. Znači to nam je prvi deo testa koji ćemo raditi. Drugi deo testa koji radimo je dupla gips tabla, iza nje drvena letva i profil 1. I ovde imamo flašicu vode da vidimo da li može da detektuje ukoliko imamo plastičnu cev sa vodom recimo. Pa će nam ona simulirati plastičnu cev sa vodom da vidimo da li može uopšte da je prepozna kroz dve gips table. Evo krenut ćemo prvo sa detekcijom metala, da vidimo kako to odrađuje. Kabl koji se nalazi iza trenutno nije pod naponom. Pokazuje nam da je u pitanju magnetni metal. I pokazuje nam da se tu nalazi centar. Sada ću ja obeležiti gde on pokazuje da je centar, pa ćemo da vidimo kakva je situacija. Znači, pratimo signal i vidite gde nam otprilike pokazuje, znači da tu ima nečega. Hajde, obeležit ćemo i tu. Da vidimo šta je. Tu nam pokazuje
da je centar. Znači, tu je centar. Evo nas na drugoj test poziciji. Ovdje imamo, znači, ovu duplu gips ploču i iza tražimo gde nam je drvo i tražimo gde nam je profil. Evo me, prešao sam u režim za suvu gradnju, da vidimo ovdje, da lociramo ovo drvo gde imamo. Evo ga. Idemo opet. Dobro. Kaže centar, da je tu. Pa ćemo izmeriti posle da li je stvarno tu centar. Idemo vama na desnu stranu, tu vam se nalazi profil koji je magnetni materijal. Evo ga, pokazao se ovdje magnetić, znači u pitanju je magnetni materijal. Prolazimo, vraćamo se. Ajmo još jednom. Kaže centar. Ajde da obeležimo centar. Hajde da probamo da detektujemo i ovu flašicu vode. Ovdje nam se, znači, da vidimo. Evo ga. Pokazuje da je nešto nemagnetno. Sada njega zbunjuje prilično, jer se ovdje vrlo blizu nalazi onaj profil metalni. Ali, evo ga, kaže da je tu. Znači, komotno može detektovati i cevi sa vodom koje se nalaze plastične u zidu. Evo, on kaže da je ovdje otprilike centar i mogu vam reći da je ovaj put on pogodio. Evo, sada ću malo podići aparat. Tu je flašica. Pogledajte. Znači, naći će vam i cev plastičnu sa vodom u zidu. Pre nego što nastavimo dalje, posetite sajt www.superalati.rs, prijatelje kanala, bez obzira da li vam treba ovaj detektor ili nešto drugo od alata, tamo možete naći, znači, gomilu alata amaterskog, profesionalnog, kako god pomislite, sve su originalni, sve je sa garancijom i sve je vrlo često po najpovoljnijim cenama koje možete naći. Da se vratimo na ovu ovdje priču. Hajde da pogledamo šta smo radili i šta smo merili. Znači, sredina ovog profila nam je na nekih 136 mm. Bosch je detektovao sredinu na nekih 150 mm. Znači, promašio je malo preko santimetar. Ali opet, to nije ni bitno, jer opet i santimetar ovamo mi gađamo profil onako prilično precizno. Što se tiče ove drvene konstrukcije, sredina njena nam se nalazi na nekih 93 mm. Tu nam je Bosch rekao na 90 mm. Znači, samo 3 mm je razlika. Može da bude i moja greška u merenju, ali ajde da kažemo 3 mm razlike, što je fenomenalno s obzirom da je ovo široko skoro 5 cm. Znači, opet gađamo tamo gde treba. Da vidimo i ovu drugu priču. Znači, ovdje nam je profil čelični iza. Bosch ga je našao na nekih 88 mm da je sredina. Uzan je jako profil. Faktički simulira armaturu. A sredina profila je zapravo na 81 mm. Znači, nekih 6-7 mm, 7 mm je otišao na ovu ovamo stranu, ali ukoliko je u pitanju armatura,
apsolutno nije nikakav problem. Što se tiče strujnog kabla, on ide po sredini, znači ovo je 40 cm, sredina nam je na 20 cm i tu je pogodio bukvalno sredinu. Znači ovo gdje smo obeležili, to je sredina i tu je apsolutno bio precizan. I imamo još kabl koji nije pod naponom, nekih 80 mm sa ove strane, da smo ga tu pronašli, da vidimo kada okrenemo ovu konstrukciju moju, sredina je na 77-8 mm. Znači 2 mm odstupanja, tako da vrlo fino, ja sam jako zadovoljan sa ovim. Za šta još može da se koristi ovaj Bosch detektor? Pa recimo, obrađujete neku staru građu. Dovoljno je samo da uzmete ovaj detektor, da ga prebacite na metal i da proverite. Opa, imamo neki šraf ovdje. Biće da imamo neki šraf. Da vidimo. Aha, imamo šraf. Vidi stvarno šraf. Znači, za to isto jako dobro može da vam posluži i da vas spasi muka od toga da oštetite list cirkulara, da oštetite noževe na abrichteru, da oštetite noževe na ručnom rendeu, na bilo čemu. Znači, pre rada uzmete ovaj detektor, aktivirate ga i pređete po gredi ili po tome što obrađujete i on će vam pokazati da li je bezbedno za obradu ili nije. Evo, na ovoj strani nema ništa, a na ovoj strani imamo šraf. Ovo što vam nisam pokazao, to je bakarna cev. Bakarnu cev može isto detektovati bez ikakvih problema. Znači, nalazi je lagano i otprilike, evo slušajte kada će da zapišti. Evo vidite. Znači, prilično jako i lepo može to detektovati i na displeju vam govori da se radi o nemagnetnom metalu. Iako se uređaj čini ovako malo glomazniji, prilično je on pristupačan jer se senzor nalazi lociran u gornjem ovom delu i faktički centar vam je na nekih 4 cm od sredine, gledajući po obe ose. Znači ovdje je čak i malo manje od 4 cm, tako da generalno, bez obzira na njegove gabarite, može se prići na većinu mesta. Eto, drugari moji, to bi bilo to za ovu emisiju. Ono što ja mogu vam kažem kao zaključak o ovom uređaju, to je da ja znam da on sada ostaje kod mene, ide u ovu futrolicu pa u torbu sa tiplericom. Ovaj uređaj definitivno je nešto što bi trebalo da se nađe u majstorskoj torbi. Nešto što je potrebno, što nije luksuz, što nije čak ni mnogo skupo, jer prvi put kad probušite vodovodnu cev, shvatit ćete da ovo nije skupo. Kada napravite haos u stanu, u kupatilu, u kuhinji, kada mora da se oštemuje dobar komad zida, da se trči, da se zavrće ventil, sve se pokvasi, šteta je neuporedivo veća u odnosu na to koliko ovaj alat košta. Tako da, moja topla preporuka je, kogod ima posla tog tipa, neka sebe opremi ovakvim nekim uređajem, da bude bezbrižan i da može da radi, ajde da kažemo, opušteno. To bi bilo to od mene u ovom javljanju. Posjetite sajt www.superalati.rs, posjetite Facebook grupu Zona alata, ima preko 7.500 članova sada, pridružite se, ima i na Instagramu stranica Zona alata, zapratite pa se vidimo u nekom sljedećem videu. Veliki pozdrav majstori, ćao!